Dobar dan, dragi prijatelji. Iskreno se nadam da ste se uželjeli poezije. Pozdrav za sve one koji vole poeziju i koji vole uopšteno književnost. Danas sam rešio da vam izrecitujem prelepu pesmu. U pitanju je Mirko Rosić, koji je napisao jednu prelepu pesmu, a to je Priča sa Gardoša. Inače, pesma je otpevana i nju ćete slušati u pozadini. Možete pronaći također na YouTube-u. Zove se Zemun povlaka stare pesme, povlaka zapevamo mi Zemunci stari. Ali ja ću prevashodno da vam izrecitujem tu pesmu Priča sa Gardoša. Ko čašu konje teraj, do Gardoša nigde ne staj. Tamburašu napni strunu o Gardošu i Zemunu. Zapevajmo pesmu našu o Dunavu i Gardošu, o dunavskim talasima, o zemunskim alasima. Sibinjanin Janka Kula, kad nam pesmu bude čula, sa nama će zapevati, u prošlost će da nas vrati. Zapevajmo, mi Zemunci stari, nek nas čuju Dunavom Lađari. Nek se mlada Lađarica čudi, dok je pesma sa Gardoša budi. Hvala, dragi moji, veliki pozdrav za sve. Na samom kraju još da napomenem, mnogi su me pitali kako da poruče moju prvu zbirku pesama Duša ravnice. Ja ću u narednom videu koji budem objavio to i objasniti i nadam se da će vam onda biti mnogo lakše. Još jednom veliko hvala.